Bratislav Savić, bivši fudbaler Radničkog, jedan od mlađih trenera, što je jako bitno za dalji razvoj pionirsko-omlinske škole Radničkog. Vi ste odnedavno krenuli da radite sa najmlađom kategorijom. Čuo sam da ste se odlučili da se bavite profesionalno trenerskim pozivom i ovo je prvi izazov, da tako kažem. Tako je, znači ja sam završio Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu. Igrao sam fudbal do nedavno, znači ovde sam predao diplomu završenu. Mislim da se krećem ozbiljno da se bavim fudbalom, dobio sam najmlađu generaciju Radničkog, znači prvo bi se zahvalio upravi što su mi dali poverenje. Radim sa najmlađima jer mislim da treba početi, znači od negde sa najmlađima pa dalje. Trenutno nemam licencu, ali idem ka tome, znači imam sve preduslove da uzmem licencu i da ozbiljno stupim fudbalskim koracima. Što se tiče mališana, znači oni iz uprave su mi saopštili, znači da treba da se takmiče u Pirotskoj ligi, Pirotskom okrugu. Znači to će biti jedna ligica od 4-5 klubova koji će se igrati dvokružno, trokružno, znači to je nebitno skroz za njih. Drugo, hteo bi znači da pozovem sve mališane koje misle da se ozbiljno bave fudbalom ili čak rekreativno, znači to je skroz nebitno. Bitno je znači da dođu na teren bez ikakvih predrasuda, znači roditelji slobodno neka pošalju dečake 2002. 3. 4. i mlađe slobodno. Ovde smo mi, ovde su drugi mladi treneri koji mogu da pruže i da nauče nešto decu, bez obzira da li bili oni fudbaleri ili neki drugi sportisti. Upravo to veoma je značajno za decu da se bave sportom. Pirot kao grad ima izuzetno talentovanu decu, to je pravi rasadnik, imamo i onu Božićnu školu sportova, ima dece u svim klubovima. Radnički je po renomeu u svakom slučaju klub sa najboljim rezultatima i sigurno da nekako se samo po sebi razume da bi i fudbalska škola trebalo da radi dobro i da možda bude najbrojnija u odnosu na druge klubove. Dobro, ja da ne ulazim znači u detalje vezano za ostale klubove, znači Pirot kao grad ima jedan klub, to je Radnički, znači ceo Pirot svi znaju za Radnički i imamo sve preduslove i uslove, tako reći, za razvoj mladog i perspektivnog fudbalera. Znači kad krene loše vreme, pogotovo za ove klince, znači prebacit ćemo se u salu, to je nebitno, igraće neku mini maxi ligicu i tako dalje, ali hoću da kažem da je Pirot grad koji zaslužuje ne samo prvi tim i nego da zaslužuje i mlađe kategorije, znači da se osposobi omladinski pogon Radničko. Da kažemo na kraju, gde roditelji mogu da dovedu decu, da li u prostorije kluba tokom dana ili ovde tokom popodneva, kad trenirate? Znači, treniramo ponedeljak, sreda, petak, 9 sati ujutru, ako sve zavisno znači od deteta kad idu u školu, ako je dete popodne, onda dolazi ujutru u 9, ako je dete prepodne u školu, onda dolazi u 5 popodne. Ja sam ovde svakog drugog dana, znači ponedeljak, sreda, petak, slobodno dovedite decu i to je to, mislim da nema problema nikakvih. Znači tu smo i mi roditelji svi zajedno da pomognemo deci.